Slavnić se prisjetio kako je počela njihova veza. Zvezdan Slavnić se noći satima svađao sa Anom Ćurčić. Nakon što su iznali sav prljavež, Zvezdan je porazgovarao s Ivanom Marinkovićem u spavaćoj sobi. Zvezdan je otkrio Ivanu kako je počela njihova ljubavna priča, onda je rekao da je Ana pretila da će sebi oduzeti život ukoliko se on ne vidi sa njom. Evo šta je bilo, pričamo i okej, okay, kockao se, okej, okay, ja joj kažem šta misle ljudi ovdje da se ti prodala gajbu i da sam ja potrošio te pare. Ja sam kroz priču došao do toga šta je bilo, da je taj stan prodat pre 8 godina. Sve je vodilo ka tome da sam sve ja. Sada je priznala Đedović da je sama kockala ponekad onako opušteno. Kreće da me mulja i ja joj kažem, jel si varala muža sa mnom? Ona meni kaže, ne. Ja se obukao i otišao 2005. godina, ja sam u Zabili, radim na Gateru, to je otvoreno odeljenje, sa njom se tipkam drugarski i tu sam imao prvi odnos s njom telefonom. Meni se rađa Sara gde meni govori bivša žena da Ana dolazi tu i ja joj govorim, pazi šta radiš, nemoj da je puštaš u kuću skroz, one postaju najbolje drugarice. Ja znam kad zacrta nešto, znam je i koliko je čekala taj trenutak da dođe kod mene. Ona dolazi, mi se viđemo na Kvarnu, ne dešava se toliko brzo. Ona meni kaže, mi smo se smuvali 2009. Ja 2009. na operacijnom stolu i borim se za život. Od 2008. do 2010. je ja u istrazi u Kruševcu. Dolazi kraj, padam, 2008. godina padam, viđali smo se normalno. Ja želim da se vratim Sarinoj majici, odbijam sva njena pisma. Izlazim 2010. ne javljam se gospođi Ani gdje dobijam informaciju preko prijatelja da hoće sebi da oduzme život ako se ne vidim sa njom, i kada sam se vidio sa njom, znao sam da ću da ostanem sa njom, rekao je Zvezda.